Vinarija u Begeću, vinogradi na Fruškoj gori, a vinoteka u Čačku. To je priča porodice Vojnović koje je tata dao vetar u leđa, a ćerke Jelena i Tijana nastavile da grade, svaka na svoj način. Tijana u vinariji, a Jelena u prodaji. Danas ovde na West Wine Festu učestvuje vinoteka Divino koja je smeštena u Čačku, a sva vina vinarije Vojnović mogla su da se probaju za njihovim štandom. Ali mi smo izabrale da vam danas predstavimo Rosé Lagan kao Lahor. Ovo je naše novo vino, odnosno nova etiketa i nova berba, ali je to naša standardna kupaža, u pitanju je Merlot Cabernet i vrlo malo Muscat Hamburga. To je neka kombinacija koja nam se pokazala upravo tako, lagano, letnje, lepršavo. Moto ovog našeg vina, odnosno neka njegova rečenica, jeste lakši od povetarca, a glasniji od tišine. Tako da je to idealno za ove dane, za ovakve manifestacije, kao što je ova danas na Moravi u Čačku. Odlično se pijucka preko celog dana, prati idealno i neke teže suhomesnate proizvode, naše naravno tradicionalne. Na našoj etiketi, kao i uvek, protkali smo malo taj motiv Dunava. To je prosto naš neki neizbrisiv motiv koji se proteže kroz svaka naša vina, s obzirom na to da su naši vinogradi u blizini reke Dunav. Isto tako i na ovome, znači Lahor, idealan za topao letni dan. Vinarije Vojnović je gore u Novom Sadu, u stvari u Begeću pored Novog Sada. Ovde u Čačku imate vinoteku. Tako je. Gde se bolje prode ovo vino? Ovo je premijerna informacija. Mi za nekoliko dana slavimo prvi rođendan vinoteke i Roze vino Vojnović je naša najprodavanija etiketa. To je naravno naše vino kuće, ali Roze je ubedljivo najprodavaniji. Znači, tako Čačani da nisu samo zainteresovani za rakiju, kako se obično misli, već sasvim drugačije. U Čačku se prilično cene i prilično piju vina. Tako da, eto, naš Roze se istakao među ovdašnjom publikom.